I pozdrav veri i dobrodošli u novi video. U današnjem videu pričamo o Bitcoinu, pričamo o regulatorima još malo zato što su uvek tu, nerviraju nas, pre svega mene zbog nepravde koja se dešava prema običnom čoveku kao što smo svi mi. Tako da danas ćemo pričati o tome. Nažalost, live-ova nije bilo, izvinjavam se svima, ali sam vikend proveo u bolnici, dedi nije bilo dobro, tako da imat ćete razumevanja i vraćamo se, ja mislim, ove nedelje polako u formu, tako da izvinjavamo se još jednom, ali nisam bio u stanju u nedelju. Tako da, danas pričamo, ajde prvo malo ćemo kao cena je super trenutno, prilično fino se kreće. Ono što je loše da kažemo, ako gledamo iz ugla, znači kako nacrtam dobro ove linije, znači samo je produžim i ispadne perfekcija. Mogu bi da budem trader ponovo, da se vratim u formu. Dakle, trenutno tradujemo očigledno u ovom kanalu, tako da to je trenutna situacija. Ono što bi bilo jako, jako dobro je da ponovo pređemo na 64K i da ponovo probijemo ne novi, nego barem stari all time high, odnosno dobro bi bilo da napravimo higher low u tom smislu. Znači, trenutno je ovo dobra situacija, znači nama je low ovde bio 59.500, znači vrlo blizu 60k, tako da dobro smo se odbili od 60k, što je generalno, ako gledamo čart, trenutno jako, jako dobra situacija. Takođe, biti u ovom kanalu uopšte isto tako nije loše, samo je bitno da se ne ide daleko ispod 60k, odnosno konkretno mislim da je 58.000 jako, jako bitan nivo. Tako da to vam je taj deo vezano za cenu, moj komentar. Ali ono što je bitno su naravno vesti. Mastercard kaže da će podržati svaku banku ili prodavca, bilo kog njihovog klijenta, sa kripto servisima. Dakle, bukvalno će svako moći da koristi kripto preko Mastercarda. Znači, ne samo to, nego vrlo verovatno će moći da koristite ono, da povežete recimo neku aplikaciju na kojoj imate kripto i da automatski radi recimo sa Mastercardom. Ja takvu neku implementaciju zamišljam, takođe zamišljam s druge strane, ja sam recimo prodavac, ti meni platiš u BTC-u, da ja mogu recimo da čuvam taj BTC, to opet malo zavisi od države do države da li možete to da radite, ali ono što su oni dogovorili je sa backed platformom, da oni budu custodial, dakle da oni čuvaju sva ta sredstva iz tog prometa, dakle da je backed taj servis koji će čuvati i brinuti o kriptovalutama, što eto uopšte nije toliko loše. Backed je trenutno veliki, bitan, Mastercard isto tako, i vidimo da sada Mastercard još neki kao da žure ispred regulatora, a pre su bili, pš, nema šanse, gasimo vam sve, da. Tako da, imamo Teslu sa druge strane, postoji šansa da će ponovo vratiti Bitcoin plaćanje, odnosno da kupite Bitcoinom Teslu, što uopšte nije loše. Zašto? Zato što onda suštinski ne moraju da kupuju taj Bitcoin sa berze i tako dalje, nego praktično ga dobiju za svoj proizvod, iako je to investicija na duže staze, jel to trebalo bi da mu raste vrednost, što znači da tu Teslu koju su prodali za 30.000, ako BTC skoči, vredi više, plus da naravno uračunamo, znate sami koliko je inflacija, koliko se gubi, zato što, jel te, pada dolar i sve ostalo je haos, a BTC raste, tako da održavate taj nivo. To je fina vest, ono, generalno. A sada, loše vesti. Prva loša stvar, ova žena, znači, Janet Yellen je jako bitna, pošto je ona Secretary of Treasury, dakle, sekretar trezora, odnosno tamo glavno u trezoru. Žena ima 75 godina. Znači, ja ne znam za vas, ali meni je vrlo neprijatno da ja, koji eto imam još da živim, meni zakone donosi neko ko pa nema još baš puno da živi, realno gledajući, bez da uvredimo Janet ovde. Ona donosi jako bitne zakone, jako bitnu regulativu koja utiče na budućnost, bukvalno, jer vi uzmite u obzir SEC zakon, onaj glavni koji je jurio ove ICO-ove i tako dalje, da su securities. Securities zakon je iz 1922. tako nešto, nije ni bitno, ali tipa 100 godina je star zakon, a kripto je star 10, i sad jednostavno nenormalno je da ti primenjuješ zakon star 100 godina u potpuno drugačijem svetu, znači potpuno drugačije. Znači, konje više nemamo na ulici, što nemamo, zamenili su ih automobili.
jednostavno suludo je, treba primjenjivati zakone za konje sad na automobile, mislim, suludo je to što se radi, ali oni to rade iz pozicije, mi smo se u ovom sistemu mnogo lepo uhlebili, nama je sve super, znači uporedit ću ovo, poseban će biti klip o ovome kako je takva situacija napravljena da svi ostanemo siromašni, njima da bude dobro, ali mali komentar u ovom klipu na to, ako pogledate ko je tokom pandemije profitirao, to su već stečeni, jel te, bogataši. Nije bilo nekih mnogo novih ljudi da se obogatilo, osim nekih snalažljivih, ali u suštini srednja klasa je najbitniji sloj društva sveukupno, najviše i poreza plaćaju i sve ostalo, i jednostavno taj deo društva je najveću cenu platio. Plate nisu toliko povećene, apsolutno sve je poskupilo, gorivo, a kad poskupi gorivo, poskupi sve, jer onda skupi transport, znači da ne pričamo o metalima, građevini i stanovima, apsolutno sve je poskupilo. Na njih to ne utiče, zašto? Zato što svi bogati su već recimo u stock marketu i tako dalje, znači oni su svoj novac sklonili, ne čuvaju ga u kešu, jer keš znaju da gubi vrednost, znaju koliko se štampa keša i sa te strane oni su bezbedni i u suštini su sve bogati. Zakone koje ova žena sad predlaže su prosto suludi, ja mislim da ovo neće proći, jer bi ovo negativno uticalo na apsolutno sve. Znači ne znam kome bi ovo dobro bilo, a to je da plaćate, da plaćate porez na unrealized gains. Znači, na primjer, kupili ste nešto, taj trade vam traje, i sad danas ste u plusu 20% od tog trejda i da suštinski morate da zatvorite trejd i da platite porez na to. Nema nikakve logike, ja ne znam kako bi ovo objasnio, ali recimo kupili ste ranije Bitcoin, sad ste u plusu ono, milion dolara, ali sve dok ne prodate, vi ste i dalje, da kažemo, u trejdu. Ovo bi uništilo stock market odmah, znači isti dan ako bi ovo prošlo, bam. Jer bi svi morali da realizuju te neke gainove, svi bi krenuli da prodaju, da zatvore pozicije, levo, desno, jednostavno nenormalno, znači apsolutno nenormalno, znači ono, novac vam nikad nije siguran, stalno ste dužni porez, ništa ne znate šta se dešava, dakle, apsolutno, apsolutno haos. Ona to kao pokušava da proda da je za bogate, ali ne, ovo je bukvalno za svakog ko učestvuje na berzi. Znači, kupili ste nešto, imate ono lepo u plusu, ste pa platite porez, kao paš. Dok je trenutni zakon da ono bukvalno vam se smanjuje porez, što duže držite neki asset, vi manje plaćate poreza. Dakle, to je logično. A mislim da u Hrvatskoj zakon, ako čuvate, ne znam ja koliko BTC valja godinu dana ili tako nešto, onda niste dužni ovaj porez. Tako da su to neke stvari zašto bukvalno berza i kripto idu gore, zato što imate te neke, da kažemo, povlastice, ali opet je to jako, jako bitno, pogotovo sada kripto koji je dostupan svima. E sad, sa druge strane, isto slična stvar, ovde su već ljubomorni, pošto ne znam ja ovo drugačije da objasnim, razumem da je potrebna neka kontrola stablecoina, sa tim se i slažem, ipak je stablecoin stablecoin, on treba da bude stabilan i bilo bi opasno da nema nikog ko kontroliše taj stablecoin. Međutim, ono što ovi hoće da urade je da prebace SEC-u kontrolu nad stablecoinima. SEC-u je i svima njima je mnogo krivo što mi zarađujemo lepu veliku kamatu na stablecoinima, jer oni to ne mogu da ponude kroz bankarski sistem, bonds i sve ostalo i jednostavno mnogo im je krivo i verovatno hoće tu da udare jaču neku regulativu kako bi opet oni bili u kontroli, jer opet oni su uhlebljeni u taj sistem, toliko para imaju, da njima 1% apsolutno dovoljan, a nama 1% koji nemamo puno, nije baš toliko dovoljan, a sad ne daju ni 1%. Tako da oni su generalno u problemu, ne znaju šta da rade i suštinski ne mogu ništa da urade. Oni mogu da kažu, dobro, mi ćemo da iskontrolišemo ovaj USDC i ovo drugo, ali džabe kad vi imate recimo DeFi projekte koji imaju stablecoine, tu jednostavno ne mogu da zaustave nešto što je decentralizovano. Tako da vidjet ćemo šta će biti sa svom ovom regulativom. Mislim da gospođa Janet treba da ode u penziju i da ovo njeno apsolutno neće proći, jer je suludo, loše ne samo za kripto, nego je loše za svakog građanina. Znači, pazite koja je fora u Americi. Oni su odštampali više dolara, neuporedivo više dolara, nego što su ljudi platili poreza. Šta to znači? Ja plaćam porez, a ti onda
što ti ja plaćam kad ti ćeš svakako da odštampaš koliko god tebi fali i koliko god tebi treba? Šta ja onda plaćam ako ti možeš da štampaš nešto za džabe? Što sam ja rob plaćanja poreza ako možeš da odštampaš koliko god para hoćeš? Koja je poenta? Znači, taj sistem je nenormalan kod njih, opet su podigli nivo zaduženja da mogu da se zadužuju koliko hoće, tako da očekujte nastavak inflacije i haos, spašavajte se ko može i eto, to vam je to. Tako da vidimo se vrlo brzo u sledećem klipu.